Dali ste znali da postoje halđine koje vam mogu dodati 10 godina, a da to ne primetite? U ovom videu ću vam pokazati 7 modnih grešaka koje sabotiraju vašu eleganciju i najvažnije, kako da ih izbegnete kako biste izgledali sigurnije, stilizovanije i lepše na svoj način. Na kraju ćete otkriti tajnu stila koju najbolje obučene žene na svetu primenđuju, a da to niko ne primećuje i vi ćete je također moći da koristite. Ako ste ikada usetili da nešto u vašoj garderobi više ne funkcioniše kao raniže, ovaj video će promeniti sve. Halđina broj 7. Previše kratke halđine. Draga kraljice, ti i ja znamo da noge također pričaju priče. Hodala si njima ka svojim snovima, podržala si svoju decu, prešla si 1000 dana koji su te kovali u ono što si danas. Zato ćeš razumeti da se ne radi o njihovom skrivanju, već u inteligentnom proslavljanju. Previše kratka halđina posle 60 godina može poslati pogrešnu poruku. Ne zato što je tvoja godina ograničenje, već zato što više ne moraš ništa da dokazuješ. Halđina iznad kolena, koja je možda ranije bila tvoja umiljena, sada može stvoriti usecaj i neravnoteže. Pažnja se usmerava na pogrešno mesto. I najvažnije, ovi kroževi često više ne harmonizuju sadržanjem i elegancijom koju dađe iskustvu. Umesto toga, midi halđina kođa dopire tačno ispod kolena, daje ti strukturu, izdužuje tvoju siluetu, stilizuje te i projektuje sigurnost. Želiš li praktičan savet? Ako voliš svoje noge, izaberi halđinu sa diskretnim bočnim proresom. To je zrela senzualnost, to je stil sa mudrošću. Ono što sada tražimo nije da se takmičimo sa mladim manekenkama, već da pokažemo nešto mnogo jače. Ženu koja se dobro osjeća sama sa sobom, koja ne treba odobrenje jer ga je već dala sebi. Previše kratka halđina može vikati: pogledajte me, ali tebi nije potrebno da vičeš da bi te videli. Samo uđeš u prostoriju i primećuješ se. I ako si mislila da je kratko najveća greška, čekaj da vidiš sledeću, jer ponekad prošlost može da teži više od nedostatka materijala. Ali pre toga, pretplati se na kanal da ne propustiš ove modne savete. Halđina broj 6. Halđine sa starim ili zastarelim modelima. Sećaš li se onih bezobličnih halđina koje su više ličile na uniformu nego na izbor? Onih modela koji, iako su bili udobni, nisu govorili ništa o tebi ili što je gore. Govorili su nešto što više nisi. Kraljice, ako nosiš halđine koje izgledaju kao da su izvađene iz sanduka uspomena tvoje tetke, vreme je da ažuriraš svoju priču. Ne zato što su te halđine ružne, već zato što si se promenila. Tvoje telo nije isto kao pre 30 godina i to je divno. Imaš obline koje zaslužuju da budu istaknute, a ne sakrivene. Imaš figuru koja kada se obuče strateškim kruževima procveta. Modeli kao što je wrap dress, halđine sa dijagonalnim šavovima ili ugrađenim kaiševima čine čuda. Crtaju vertikalne linije koje vitke, stilizuju i ističu tvoju siluetu. One krute, kvadratne halđine koje ne popuštaju su kao stare ideje koje se više ne primenđuju na tvoj život, jer ti više nisi ista. Mudrija si, sigurnija, slobodnija. Ne oblači se u ono što si bila, obuci se u ono što si danas. Žena u svojoj najboljoj fazi kraljica, ali kraljice, ako misliš da su oni krođevi iz prošlosti problem, sledeći model halđine može da ti ukrade glavnu ulogu, a da to ne primetiš. Halđina broj 5. Zanemarivanje naglašavanja struka. Jedna od najčešćih stvari posle 60 godina je da počinjemo da gubimo definiciju u struku. Hormonalne promene, smanjenje mišićne mase, godine. Da, sve to utiče. Ali znaš šta? Ništa od toga ne znači da moraš da se odrekneš svoje siluete. Zanemarivanje naglašavanja struka je kao da imaš lep poklon i ne staviš mašnu na njega. Kao da kuvaju ukusnu želu i ne dodaš onu prščicu soli koja ga preobražava. Halđina bez oblika može učiniti da izgledaš veće, bezživotnije, umorniže. Ali u trenutku kada naglasiš struk, nešto se dešava, sve se menđa. Možeš koristiti tanke kaiševe, meke draperije, bočne šavove sa oblikom. Čak i jednostavan čvor može stvoriti najvizuelniji efekat koji ističe tvoju figuru bez preterivanja. I evo tajne koju malo časopisa pominje. Percepcija je sve. Nagovešteni struk daje iluziju uravnoteženog, čvrstog i vitkog tela, čak i ako nisi smršala ni kilogram. Ne radi se o obsesiji telom. Radi se o proslavljanju sebe, u tome da kažeš: evo me, takva sam i sviđam se sebi. I baš kada smo mislili da je oblik sve, dolazi jedan detalj koji izgleda bezopasno, ali može igrati potpuno protiv tebe. Hajdemo na sledeći. Halđina broj 4. Neprimamljivi šarani. Da razgovaramo o šaranima, jer budimo iskreni, često odemo u prodavnicu i kažemo: oh, kakav srećan cvetni šaran.
И купимо ga не shvatajući da smo se upravo obukli u stolnjak iz 80-ih. Kraljice nisu svi šarani naši saveznici. Neki nas stare, drugi nas skraćuju, neki čak i vizuelno nas guđe. Veliki preterani šarani sa izbledelim budžama ili zastarelim figurama mogu oduzeti svežinu. Želiš zlatni savet? Biraj mikrošaranu, vertikalne pruge, meku geometriju, moderne apstrakcije ili elegantne prelaze. Они говоря за тебе без да ти краду главну улогу. Шаран треба да те прати, не да те доминира. Треба да буде оно дискретно намигиванđe твоju i ličnosti, a ne učajnički povik za pažnju. Zapamti, manđe je više. I ako kombinuješ suptilan šaran sa diskretnim dodacima, imaš kraljevski izgled spreman za bilo kođu priliku. I ako te vizuelni deo zanima, čeka i sledeće. Jer više od Božja i figura, postoji preterivanđe kode može upropastiti čak i tvođu najbolju halđinu. Halđina broj 3. Preterani detalji, gigantske volante, beskrajni slojevi, ves kođiliče na mape. Draga kraljice, da li su ti poznati ovi detalji, kođi su ti se možda raniže sviđali, a sada mogu biti neprijatelji tvože elegancije? Halđine sa previše vizuelnih elemenata nas preopterećuju, čine da izgledamo šire, teže i ponekad čak starije. Nije važno koliko je halđina skupa ili moderna. Ako je zasićena ornamentima, fokus prestaje da bude na tebi, a ti, moja kraljice, si centar pažnje, nemašne ili šljokice. Manđe je više, dobro postavljen nabor, meka draperija, tekstura u tkanini. To je više nego dovoljno. Traži halđine koje dišu sa tobom, koje imaju pokret, ali bez narušavanja ravnoteže. Mala resica na struku, tkanina sa elegantnim padom ili detal na dekolteu mogu reći mnogo više od 1000 šljokica. Oblačenje ne treba da se useča kao maskiranđe. Ne treba da se dekorišeš da bi izgledala lepo. Već si lepa. I što više sazreva tvoj stil, to postaje sofisticiranija tvoja prisutnost. I ako si mislila da su volante tvoj najveći neprijatelj, čekaj da vidiš šta se može desiti kada veličina nije na tvojoj strani. Halđina broj 2. Neodgovarajuće veličine nema ništa neprijatnije od previšovske halđine, niti frustrantnije od one kođa te potpuno guta, ni jedno ni drugo. Pogrešna veličina kvari svaki izgled jer mala halđina naglašava ono što ne želiš da pokažeš, a prevelika te križe kao da ne želiš da budeš tu. I ti, kralovice, nisi tu da se križeš. Ti si tu da siješ sa dostojanstvom i bez napora, sa stilom. Tvođa odeča treba da ti pomogne da uđeš u prostoriju sa podignutom glavom. Ne bi ti se svidelo da prođeš neprimetjeno. Ključ je u razumevanju tvog oblika, ne samo veličine. Probaj krojeve kođi teku sa tvođim telom, kođi te dodiruju, ne stežu kođi te prate, ne pokrivaju. I ne radi se o malim veličinama, niti o uklapanju u nametnute obrazce. Radi se o tome da se useckaš udobno, da se krećeš slobodno, da dišeš bez potrebe da se popravljaš svakih 5 minuta pred ogledalom. Žena od 60 godina ne treba da stane u veličinu 4. Potrebno joj je da je njena halđina razume, da se prilagodi njenom životu, njenoj priči, njenom današnjem telu. Ali ako misliš da loša izabrana veličina može igrati protiv tebe, sledeća halđina križe tajnu kođu veoma malonđih zna da koristi u svoju korist. Halđina broj 1. Loše usmišljeni dekolteji i dolazimo do najvažnije tačke, dekoltea, te delikatne, strateške, moćne teritorije. Ne radi se u pokrivanju svega, niti u pokazivanju svega. Radi se u ravnoteži. Diskretan vet dekolte izdužuje vrat, daje eleganciju. Dekolte u obliku čamca omekšava ramena. Ukršteni dekolte definiše bistu sa klasom. Ali dubok, loše postavljen dekolte može pretvoriti ceo izgled u grešku, može poremeti harmoniju i oduzeti snagu ansamblu usmišljenom da te podigne. A ti nisi za greške, ti si za aplauz. Zapamti da je dekolte početni razgovor. Treba da bude interesantan, sugestivan, ali nikada da ne kaže celu priču u jednom. Ključ je u nagoveštavanju, ne u izlaganju, u ostavljanju prostora mašti, ne u zasićenju pogleda. Dekolte ne treba da viče, treba da šapuće. Zapamti, nema ništa senzualnije od žene sigurne u sebe. I ti više ne tražiš da se svidiš svima, tražiš da se svidiš sebi. I to, kraljice, je najđače što možeš nositi. Zaključak previše kratke halđine, zastareli modeli, zanemarivanje struka, pogrešni šarani, preterani detalji, neodgovarajuće veličine i neuravnoteženi dekolteji. Sada ih poznaješ, ali pre svega zapamti ovu. Najlepša halđina kođu možeš nositi je tvoj stav. Pretplati se i aktiviraj zvonce da bismo nastavili da rastemo zajedno u ovoj divnoj zajednici. Podeli ovaj video sa onom prijateljicom kođu voliš i koja bi voljela da dobiže savete i tips
Kako da izgleda elегантно и модерно sa 60 и više godina, jer zaslužuješ da izgledaš kao kraljica.